Dan bezbednog interneta ustanovljen je 2004. godine i obeležava se pod pokroviteljstvom InSafe mreže u 140 zemalja širom sveta. Činjenica je da danas mahom mladi koriste internet i društvene mreže. Međutim, veliki je procenat roditelja koji nisu upoznati sa sadržajima koje prate njihova deca. Javlja se potreba za povećanjem digitalne pismenosti i bezbednosti dece na internetu. Uticaj na mlade imaju njihovi roditelji, ali i nastavnici u školama. Pa deca su prepuštena samom sebi, tako da smo mi kao nastavnici tu da ih pravilno usmerimo i da im pokažemo kako će najpametnije da koriste internet, da ne zalutaju i da ne prave greške koje može kasnije skupo da ih košte. Problem je delimično rešen uvođenjem obaveznog predmeta informatike i računarstva. I sami nastavnici se kontinuirano edukuju kako bi doprineli bezbednosti dece i njihovom digitalnom opismenjavanju. Mladi danas prekomerno upotrebljavaju internet i igraju različite video igrice koje utiču na njihovo raspoloženje i dovode do sve prisutnijeg vršnjačkog nasilja. Pa toga danas, nažalost, ima dosta. I tu je uloga nastavnika da decu pravilno nauči kako da koriste internet, da ne zloupotrebljavaju, da jednostavno komuniciraju na jedan normalan način, bez uvreda, bez vređanja samih svojih vršnjaka, tako da ja mislim da je to sve uticaj današnjeg vremena koji moramo sami da priznamo da je surov i da moramo da što više posvetimo vremena deci. Mlade ne možemo u potpunosti izolovati od interneta, ali možemo uticati na formiranje njihove digitalne kulture. Roditelji i nastavnici treba da im pruže podršku kako bi deca iskoristila mogućnosti digitalnog doba i bila opremljena adekvatnim veštinama da efikasno i bezbedno koriste internet.